Ta Marina sestra nas je onako kindly pustila i ostavila ovdje ovako da stojimo. Gleda nas. Besti i ja se ovdje razdvajamo. Istina. Sada, Didi. Besti i ja se ovdje razdvajamo. Idemo. Neću. Moramo. Evo da ideš na posao. Moram. Zašto moram ljudi? Ako da bude responsible pharmacist for the day. O, ja znam ko neće. RP is ready to go. Ja ne mogu više. Ali bukvalno ne mogu. Evo nas pokušamo stignemo na voz, koji je prvobitno bio otkazan. I da stignemo na reviju. I u štiklama sam. I ne mogu da hodam. I sad smo se penjali ovuda, a sad se spuštamo samo na drugu stranu. Amazing, not. I uspeli smo da stignemo. Uspela sam i da trčim u štiklama. Evo nas na revije Roxanne Dilenčić, meni suzi desno oko i potpuno mi se šminka razmazala, ali nema veze. Jer čekam da počnemo, što zanima šta je uradila i da. Samrstu haosa ponovo. Noge ne osjećam. Prepešačili smo pola Londona, yes. Ne veze. I sad ćemo imamo neku prezentaciju, da popijemo kafu i onda ćemo da imamo što ćemo dalje. Uletala sam u Primark da kupim baletake jer nisam mogla hodati u štiklama. Igor Tamarin drugi je otišao da pokupi neko odelo i treba se nađemo kasnije na Viktoriji. Ja umeđu vremenu počinjem do River Islanda i idemo u Brighton. I omiljeno mesto u Londonu broj 2. Sama sam, kao što vidite, bila sam u Libertyju. Sad ću još ovdje malo prošetam i idem u Brighton. Danas sam htjela da vam vlogujem, ali nisam imala baterije uopšte. I sad sam reunited with my bestie. Oh my god, kako je ovo message? Wait. Hvala što mi se mi zbrada. Čekaj, ne mrdam ti ruku. Znaš, sam čorava krtenu jedan. Daj mi. Ne želiš da kažeš naglas, hoćeš da ga čuje 15.000 ljudi. Znači, umreću od slatkoće. Dobit ću diabetes. Ajde, dođi da ti namažem tu opekotinu tvoju. Sad će mene besti da macka. Dođi. Ne možeš da ti ostane. A šta je to? To je lanolin. Šta je to? Hoću da ti napravim barrier na ovoj opekotini. Šta je barrier? Barrier je kao neka, whatever you call it in Serbian. Barrier je... Barrier, kao na primjer nešto, imamo između nas neki... barikada. Znači kao ali, barikada. Ali kakvu barikadu možda možda barikadu da ti lijepo obloži ovu opekotinu i da ne može da joj prilazi išta drugo, osim ovog ointmenta, šta piše? Tamara isto vloguje, komentar kod mene. Vete što si svi uhvatili za tvoje vlogovanje, što mi baciti vlog više, znači mislim da mi je zanimljivije sada da ja editovat ću ga večeras, izbacit ću ga. Sam ti namazala lijepo. Namazno. Jasno. Ovo ti je znači najbolja stvar. A kako te pazim i volim i sve? Šta? Oh, that is adorable. I know, right? Namazala mi je šestotono. A volim da te maže. Imate sad i usta da ti malo namaže. Može neko da je vodi kuć. Ja zaboravim, ja ne vidim po 6 mjeseci zaboravim kako je naporna. Napravila je baš pacu. U stvari, lažem, ne da mi da zaboravim. To s obzirom da me zove po 400 puta dnevno. Ne.
izletelo mi iz ruke i suprostavilo se sili gravitacije. Ne dam ti sad ništa. Ovaj, gospodinica mi ne da da zaboravim koliko je naporna, pošto me zove, tipa, zove me na posao u šest, kad krene u šestu ujutru. A ja sam danas kod mene na posao. Da radiš, trebalo mi je malo staff members. Zašto nisi dašla da radiš? Prvo sam imala jedan posao za tebe. Da sam ti dam čistim. Da, da sam da ti dam da meriš, da proveravaš koliko imam morfina u CD cupboardu. Ja čujem. Ja. Kupila sam u Primarku kapu za 2 funte, molim te pokaži, molim te. Što pokažeš? Molim te za 2 funte. Ali znaš što mi je smešnik? Način na koji si ti to rekla, gledaj ti njih, molim te što me za 2 funte učem. Pa mar. Dakle, basically sam rekla, gledam kapu i nađem na sljedeću stvar. Kaže, how to wear it. Ovde gore. Beanie two ways to wear. Ja lepo uzem i kažem, ma gled ti njih što me za 2 funte uče kako da nosim kapu. 2 funte, evo 2 funte, majke. Ali mnogo mi se pitao. Pitao se ljudi koliko je 2 funte u dinarima. Koliko je? Pa 3 eura. Manje. Pa 3, tako. Što opet jedeš, to su moji. Ali ne sviđaju mi se, znači ne znam što jedem, evo ti polje ovaj dao što ti jedeš. Izvoliš ti, ja ne volim. Ja me imam tretira. Ja to ne volim, to ti moraš da pojedeš. Ja to ne volim, da ti moraš. Oču mi kikiriki. Ne, to ja dobiješ bez kikiriki. Kamera piše post. Nove naoče. Da, daj mi pokažem na naoče. Jako su dobre. Jako si mi lepo. Imam jedan ceo outfit za Milano, zamislite. Najlepši, sam ti lepo rekla da smisliš outfite pre... Smislila sam ih, ali mislim... Pa što se dažilo onda? Šta je ovo? Moje nove naučare. Smislila sam ono ja outfite... Smislila sam ja outfite, ali mi se ništa sad ne sviđa. Ali zašto? Ne znam. No, može tako. Oj, Vlada, može. Ne, imam dva, imam i Biljanin. Biljanin, onaj, jumpsuit. Ali predivanim. Jedan od najlepših koje sam ikad vidjela u životu. Da, jako je dobar jumpsuit. Ja čekam da ga obučem, ali brate mili, ako sam ako je 10 plus stepeni, ja ne mogu gore niš. So pretty when like hair covers your I face. I know, that's the reason. This is like the way you're the prettiest. Why are I know. I really like it. Stop like doing that. I think you should go like this to me. Wait, I have an even better. Where are those sunglasses? Oh, she's abusing me.